Zaslađivač. Najveća obmana na ovom svetu je čokoladni uskršnji zeka. Spolja šarena folija, sjajna, obećavajuća. Unutra glatka površina čokolade. Vidi stvarno zec. Simbolično u duhu praznika, pesmom o uskršnjem zeki i slušalcima radio Vrnječke banje u popodnevnom programu predstavila se Marija Kovačević. Ona je učiteljica koja celog života piše humoreske, ali tek pre tri godine se afirmisala kao stvaralac pisane reči. Uglavnom se bavim ovim stvarima koje mogu da primetim šta im fali, da ih ismejem i da na neki način ukažem na, na brojne, brojne nedostatke koje su vrlo uočljivi kod nas. Prva bi bila naravno čuvena motivacija poruka za zaboravljene asove. Da ste stvarno bili asovi, nikad ne biste bili zaboravljeni. Prva knjiga Marije Kovačević je zbirka aforizama, crtica humoreske i lirskih zapisa metar i po. Marija aforizmima opisuje svoje životno iskustvo šaleći se na svoj račun opisujući obsesiju internetom, svakodnevne borbe sa kolegama, decom, sa slušalcima RVB radija, podelila je značenje pojedinih. Reci mi što znači ovo? Život nikada ne pravi stilske greške. Nikada. Pa ne pravi stilske greške. Koja je to stilske greške? Pa stilske greške u smislu po, pogrešnih naših izbora, sve što smo izabrali to je ono što će da nas nađe. Prema tome, ako si nešto odlučio, znači da tako moralo da bude, bilo dobro ili loše, nekakav kraj će da postoji, pa ispravljaj greške, uči na njima, to su sve lekcije. Sve su to lekcije. Marini aforizmi se rado citiraju u njenom okruženju, kritike su uglavnom pozitivne. Kaže da joj je pisanje u životu donelo samo dobre stvari. Donelo mi je jedno zadovoljstvo, to je inače moja prva ljubav, znači još od srednjoškolskih dana, ora se pohvalim, ja sam tu išla u Kruševac pedagošku akademiju i moj profesor pokojni Miša Petrović, je mene otkrio sa 16 godina. Ova prva knjiga je posvećena njemu, a ako otvoriš posvetu piše uvoženom profesoru Milošu Petroviću koji je prvi odlučio da mogu sve. Dakle, on je moje pismene zadatke nosio u zbornicu i čitao kolegama. Nakon prve knjige usledila je druga zbirka poezije Suplementi knjiga koja se čita na plaži za razbibrigu, za slobodno vreme, pa se ljudi kad su neraspoloženi navraćaju da čitaju ponovo jer ima dosta sadržaja kojima mogu da se nasmeju. I mora da se konzumira vrlo dozirano, jel kao svi suplementi ne može sve odjednom. Kao i u svakom gostovanju na Radio Vrnjačkoj banji i u ovom je bilo pitanje slušalaca na koja je Marija odgovarala. Ono što razlikuje ovo gostovanje je to što je gošću pratio foto osmeh, čije oštro oko je uspjelo da zabeleži interesantne detalje. da su Marijine knjige rado čitane, dokazuje i to što je metar i podoštampan četiri, a suplementi tri puta. Svi zainteresovani knjige mogu da naruče kod Marije na društvenim mrežama.